Cool. Familia. Uđite. Hej, a ti mene Žika zaboravi. Juh, slatka moja Žika, otkad te nisam vidjela, dobro izgledaš. P-p-p, da mi te na uratnu. I Žika, da znaš, niko ti se nije tako obradovao uveći kao ja. Ja sam Živka dolazio, ali bila si nekako zauzeta. Slatka moja Živkice, Boga bi sam tebe uvek najviše volao od cijele moje familije. Hvala vam što ste došli. Izvolite, sedite. Kako si ti, tetka Savka? Pa dobro. Di. Znam se da si ljuta, a ne mora misli da sam te zaboravila. A ti, daco? Ju, slatka moja Živka, da mi oprostiš. Otkad ja govorim mojoj Hristini, hajamo do Živke. Riti da čestitamo, ko će ako nećemo mi, familija. A ti, teča Panto, nisam te davno vidjela. Kako si ti? Pa kako da ti kažem, Živka ne valja, sve nekako naopako. Ne vidim ni tebe, Sonja. Čudnova to, baš za mene kažu da se mnogo vidi. Ne može čovjek svet ugoditi ako se zavučem u kuću. Ako se zavučem u kuću, olajavljena. Ako izađem u svet, olajavljena. Pa bar kad bi samo svet olajavao, pa da čovjek ne mari. Ali familija, rodina, familija. Kuća ako niće familija. Niko nikog ne olajava ako nema zašto. Kakva sam dasim, ja tek nisam položila maturu. Položila se ti sve ispite na svetu, beštiju jednako. Može biti, ali maturu nisam polagala. Jojojo, pustite me! Mir. A ti, deča Jakove? Pa znaš kako je kad čovjek živi na parče. A uvek sam govorio sebi, čekaj Jakove, mora jednom doći i tvoj dan. Pa tako, eto, čekaj. A ti, Savo? Mene ne pitaj, ispime se kiracija. A zbog čega? Zbog nepravde, celog života, koja me nepravda? A vi? Jel nam gospodin što kod god? On kaže da je rob. Pa razume se da sam rob. Ja se ne sećam. Ja, možda ti, Savka? Ja ne znam da li je gospodin iz naše familije. Nija. Znate, ja sam rob po ženskoj liniji. Pa eto, ja sam po ženskoj liniji. Ali vas ne poznajem. Čudo. Moja majka je još pre 20 godina i umrla i rekla mi na samrti. Sinko, ne ostavljam te samog na ovom svetu. Ako ti što god zatreba, javi se tetka Živki, ministarki, ona ti je rod. Neko znaš šta Živka, ti si mnogo zazeta, što mi svi znamo. Zato ako hoćeš, pređi odmah na stvar. Živka, ja samo imam jedno telo, da mi pomoš da položim maturu. Nekaj pitaj Živku pa ću i kazati. E pa ti, tetka Savka, svih 200 dinara ovdje mi se pope. Preskoči vas o njuka, neće kao čovjek i kao familija. Lijepo da razgovara, nego sve nešto uz nos. Ništa uz nos, ja ću samo svoje. E pa dobit ćeš tvoje. Zapiši vas u 10 dana. Eto ti. A ti, Daco? Pa ja to za Kristinu. Htjela bi da zamolim Živku da naredi što joj se primi dete, jer ovako je ostalo na pola puta. A ti ovo, ali ne žarobio, a? Održih, tetka Žika, i baš sam se tim održih držav. Pa znaj, mislim, pravo je da se država održi meni. A kako da ti se odluži? Pa tako, da dobijem državnu službu. Pa služba te i odjela na robiju. Svaki živi čovjek zgreši, tetka Žika, a ja sam pošteno odužio što sam zgrešio. A ti, tiče Panto? Pravo da ti kažem, Živka, meni mi za mene nije, ali mi je za ovo dete. A ti, Suju? Živka, ja bih hvala kad bi mogla da ti kažem nasam. A ne tako ja. Ne, ja. Kad smo mogli svi ovako javno, može vajda. Šta da krijem? Ti znaš i sama, Živka, da sam se ja razvenčala s onim mojim nesrećnikom. I da on dobio pravo na utaju. Živka, ja tebe molim da se ta presuda ispravi i da dobijem pravo na utaju. Ja ništa više ne. A ti, tiče Jakove? Pa rekao ti, Živka, ne ide mi što god počnem. A uvek sam govorio sebi, čekaj, Jakove, mora doći tvoj dan. Pa velim, eto, došao. Mislim, znaš da mi izradiš kakvu koncenciju i kakvu državu šumu. A ti, Savo?
Živko, ja ću ukratko da ti kažem, molim te kao rod rodin da mi izvadiš državnu penziju. Pa ti nikad nisi bio činovnik? Nisam. I nikad nisi bio ni u kakvoj službi? Nisam. Pa što nada ti izvadim penziju? Pa tako, kao građanin, toliki svet ima penziju u države, pa zašto onda ne bih imao ja? I sad dozvolite tetka Živka da vam ja kažem svoj slučaj. Mene su pre godinu dana israli službe. Nestali su da kratite svoje fioke. Najdeš da sam ja tu kriv. Ali stvar već bila pa prošla. Jedino što tražim da se vratim u službu. I ka vas to zapiši, molim te. Jesam. I sad dozvolite tetka Živka da vam je naše cijele familije blagodarim što ste nas saslušali. Dobro, dobro. Ono što mogu učinit ću. Zašto da ne učinim? Dozvolite da vam i naše cijele familije pozdrav. Čekajte, čekajte, da vam dam moje vizit karte za uspjeh. Eto, eto, onako za uspjeh. Gde je naučio Ramo da gledala? Ćao, Živka. Do vidjenja. Do vidjenja, hvala. Do vidjenja, Karpić. Do vidjenja. Do vidjenja. Familijo, nije lako biti mi.